Na jednoj farmi živela je kuca po imenu Žuća. Žuće je bio štene, jako radoznalo i po ceo dan je trčao po dvorištu, a kada se umori, ode kući da spava. I tako dok je spavao i lepo sanjao, začuo da je neko rekao mjau. Skočio je Žuća i potrčao da vidi ko je to rekao mjau. Gledao je ispod stola, gledao je ispod stolice, ali nikoga nije bilo. Zatim je gledao ispod kreveta, da li se tamo neko zavukao, ali ni tamo nije našao nikoga. Kako je to moguće, pomisli Žuća, ali čuo sam lepo da je neko rekao mjau. I opet sam čuo. I Žuća je potrčao napolje u dvorište da vidi da li će tamo nekoga da sretne. I ugledao je svog prijatelja Petla. Zdravo, dobar dan, da li si ti možda rekao mjau? Petao ga pogleda i kaže, zar ja da kažem mjau? Ja kažem kukuriku, kukuriku. Ja budim sunce, budim ljude i decu da idu u školu i na posao. Ja ne kažem mjau. Dobro, u redu. Baš sam se prešao. Mislio sam da ću da naiđem na nekoga ko kaže mjau. Koli bi to mogao biti? I tako je Žuća krenuo dalje. Potrčao je i čuo da je neko ponovo rekao mjau. Opet sam čuo. Evo sad ću sigurno da vidim ko je. I ugledao je neku čudnu životinju koja žuri da uđe u rupicu. Stani, čekaj, stani. Da li si ti možda rekao mjau? Miš pogleda u kucu i kaže mjau, ja se plašim mjau i ciu. I pobeže mišić u rupicu. Zašto se on uplašio mene? I koga se on uplašio? Ništa mi nije jasno. Zašto je pobegao u rupicu? Dobro, idem dalje. Možda ću zaista da naiđem na nekoga ko kaže mjau. I tako je naišao na svog komšiju, velikog psa. Kaže pas. Zdravo, ja sam Žuća. Hteo sam da te pitam da li si ti možda rekao mjau. Ja, mjau? Zar ti ja ličim na nekoga ko kaže mjau? Ja volim da jurim mace. I uplaši se Žuća i pobeže. I tako je pobegao na jednu obližnju livadu. I tu je mogao da uživa jer je sunce grejalo i mirisalo je lepo cveće. Ugledao je pčele koje lete i pomisli, ma sigurno su one rekle mjau. Ma da, sad ću da ih pitam, da li ste vi možda rekle mjau? A pčele su zazujale. Počele su da jure Žuću i beži Žuća. I tako dok je trčao, uskočio je u vodu i tako je pobegao od pčela. Da. I onda dok je sedeo u vodi i razmišljao šta se to desilo i kako to da ne može da nađe ko je rekao mjau. Baš je to čudno. Ali čuo sam sve vreme, bilo je tu neko ko je govorio mjau. I tako dok je tužan sedeo u vodi, ponovo je začuo da je neko rekao mjau. Ma da, to su sigurno, vidi, ove ribice što plivaju u vodi. Da li ste vi rekle mjau? Ali ribice su ga samo pogledale i rekle i otplivale dalje.
Izgleda da nikada neću pronaći ko je rekao mjau. I otišao je Žuća dalje. I tako dok je išao iz vode, krenuo da izađe, ugledao je žabu kako sedi na listu lokvanja. Zdravo, žabice, da li si ti možda rekla mjau? Ali ga žaba pogleda sa velikim očima i kaže kreke, i skoči u vodu. I tako je shvatio Žuća da ni žaba ne kaže mjau. Idem kući, baš sam se umorio. I tako dok je išao kući, naišao je na prase. Kaže, zdravo, prase, da li si ti možda rekao mjau? A prase mu odgovori, ne Žućo, ja sam prase, ja kažem grok, grok, ali sam i ja čuo da je neko rekao mjau. Dobro, sada shvatam da nikada neću naći ko je rekao mjau. I otišao je Žuća kući da spava, legao je na svoju omiljenu prostirku i zaspao. Lepo i razmišlja kako je to moguće da ne može niko da se oglašava tako kao mjau. I odjednom je začuo ponovo da je neko rekao mjau. Skočio je Žuća i video je na prozoru macu. Zalajao Žuća. Pa ti si govorila sve vreme mjau. A maca ga je gledala sa prozora i kaže mjau, mjau. Tako znači, ti si se krila od mene sve vreme. Ja sam te tražio po cijelom dvorištu i naišao sam na velikog psa koji me je uplašio i pobegao sam na livadu zbog toga i tamo su me jurile velike pčele pa sam i u vodu morao da skočim. Bio sam mokar. I tako, sada znam ko je rekao mjau. Ti si maca i ti kažeš mjau. I on se naljuti Žući i počne da laje na macu. A maca se naljuti i kaže kšš, i skoči kroz prozor i pobeže u dvorište. Sada je Žuća bio zadovoljan i srećan zato što je znao ko je rekao mjau. Napokon je bio ponosan jer ipak je to saznao. Sada je bio veliki pas i znao je kako se oglašavaju sve životinje. I otišao je da spava. Sada je mogao mirno da spava i lepo da sanja. A znate li o čemu sanjaju kuce? O tome kako glođu kosku. Čiča miča i gotova priča.